ništa, prosto pozdravim sve prisutne, pa kakvi su utisci, mogu biti lepi, čim se izgubi kod kuće utakmica s 0:1, nikad ne možete biti zadovoljni, srećni, mi smo danas želeli da osvojimo sva tri boda, nismo u tome uspeli, mislim da smo u prvom poluvremenu odigrali jednu korektnu utakmicu, smo imali te neke šanse, ali ne te stopostotne, fali nam je taj završni pas i mislim da se danas utakmica u istoj formaciji 3-5-2 odvijela onako na tim dugim loptama, mi preskačemo igru, igrali smo naša dva špica oni, onda da te dolazeće vezne igrače i bekove i jednostavno taj na duga lopta u drugom poluvremenu iza naše odbrane centar šut i eto primili smo taj goj, jako smo znali kad da oni vole te daju te duge lopte iza protivničke odbrane, nismo uspeli to da odbranimo i posle primljenog gola smo stali i jednostavno bili smo bezopasni. Ne mogu biti zadovoljan rezultatom, nadam se da smo izgubili utakmicu, mom kolegi i njegove ekipi želim puno sreće dalje toku takmičenja i čestim na pobedi. Prvo da se zahvalim Laletu na čestitkama. Znate šta, mi smo došli po bod, uzeli 3, ja ne mogu da se ljutim zbog toga. I utakmica je bila izjednačena poprilično, znači tu je, ja sam rekao da će jedan gol da odluči pre utakmice. Ovo je jedna takva utakmica, dva podjednaka rivala, s tim što smo mi imali psihološku prednost, pošto je nama bio i bod dovoljan, znači da se ne lažemo. I mi smo nekako pod manjim pritiskom to sve podneli. Spartak je imao tu neku dozu, jer igra kući, naravno da mu trebaju pobeda protiv Mladosti iz Lučana. Mi smo to znali i nekako smo se tu iskompenzovali u svim tim stvarima. Čekali smo našu šansu. Posebno zadovoljstvo mi je, pošto je danas ovaj dečki iz Debitova 2007. godište, koji je namestio gol. To je jedno posebno zadovoljstvo. Drugo, mi smo iskusna ekipa, igrali smo zrelo, znali smo da privedemo utakmicu kraju. Spartaku uvek želim sve najbolje, naravno. Mi se okrećemo sledećoj utakmici, sve ovo neće vredeti mnogo ako ne potvrdimo kući protiv Voždovca u sledećem kolu. Hvala, kolege, da li ima pitanja? Hvala. Još jednom, hvala. Sve najbolje.